Kod psa nema velikog intelekta. Ako ga poredimo s čovjekom, njegov intelekt je kao dijete od godinu i po dana. Znači, možemo slobodno da kažemo da je glup ako ga poredimo s čovjekom. I njegova pamćenja su jako kratka. Njegovo primarno dnevno pamćenje traje, tako je, oko 70 sekundi. On ima sekundarna pamćenja koja su jako dugačka. Mjesto življenja, vaš zvuk automobila, vaša boja glasa, vaš miris i tako. To je ono što psi pamte. Pamte stresne situacije, kao što pamte i dobre situacije. Naprimjer, imate psa na ulici, pa kada krene da pređe ulicu, zaškripi automobil i tako dalje, on to upamti kao stresnu situaciju. I onda se ljudi čude kako psi kad prelaze ulicu, pogledaju lijevo desno da vide imali koji automobil i onda prelaze ulicu. Jer su to zapamtili kao stresnu situaciju. A isto tako zapamte i dobru situaciju kao kad radite s njima, na primjer pa ga hranite. Onda je to dobra situacija i to je isto spada u takvo sekundarno pamćenje gdje to pas radi rado zato što je to upamtio. Znači, prva stvar, pas je rob navika. Sve ono što ga naučite, on će se tako i ponašati. Ima ljudi, kaže, joj, kako mi je pas pametan, kaže, on čitao vrijeme ide samo trotoarom. Pa ide zato što će ga to naučio tako. On je rob navika. A ne zato što je on mnogo pametan. Da je on imao priliku da ide po ulici i da mu ništa ne predstavlja opasnost, on bi isto tako išao po ulici. I to je dokaz da je pas rob navika. Druga stvar, pas je emotivac. Pas voli s vama da se igra, da se mazi, da se češka. A dok se vi družite s njim, vi njemu dozvoljavate da on radi određene stvari. Da skače po vama, da vas gricka, da vas vuče za nogavicu i tako dalje. A opet, sve ono što traje nekoliko mjeseci, opet predstavlja stalnu naviku za čitav život. Baš zato što su psi emotivci. Ja kažem da su najveći neprijatelji u suživotu između ljudi i pasa, žene i djeca. Žene koje u sebi imaju taj majčinski instinkt, nagon, i djeca koja ne znaju da kontrolišu psa. I onda oni njemu dozvole da on radi šta hoće, i onda se pas tako počne ponašati. Ima sad, zadnji put kad sam radio jedno predavanje, pa onda sam rekao, zašto vaši psi laju? I onda sad su se tu mnogi uzbunili oko toga, kao je pa pas će, mora da laje i tako dalje, ma u redu, i ja se slažem s tim, pas treba da laje, ali ne može da laje bez veze. Ti dovedeš psa kući i pustiš ga da laje bez veze. I to mu dozvoliš. Ne sputavaš ga u tome. A to se uglavnom radi sa vodom, sa prskalicom za vodu. Da bi to povezao sa stresnom situacijom, da ne radi takve stvari. Zašto se ja ne slažem s tim da pas laje non stop? Evo, na primjer, čovjek živi u zgradi. Dođe se posla oko 3-4 sata, hoće da odmori, ima komšiju kojeg ima psa, pas ne gasi. Pa onda možemo reći da je dresiran pas ili pravilno odgojen pas, da je to kulturološko pitanje. Ne možeš ti nekome da ometaš privatnost. Ko ti daje to za pravo? Pas mora da laje, ma ne mora da laje bez veze. Ti si mu dozvolio da laje bez veze. U redu, ako pas zalaje kad hoće da ide napolje da vrši nuždu, ako je neko na vratima ili tako dalje, to je u redu. Ali to mora da ima svoje granice. Ne može da laje non stop kad neko dođe u kući. Ko si ti da ometaš druge? To je problem.